Na svu sreću, ja ti ne mogu pomoći. I umoran sam od traženja rešenja koje uvek na dohvatu naših kratkih ruku. I prolazi vreme, ruke nam jačaju, ali ne rastu. A da zakoračiš, ne, ti ne smeš prva, ja ne mogu biti ispred tebe. Da krenemo skupa, ko bi se toga setio. Ne kradi mi među vreme ako već ne osjećaš svoje. Postaću hladan i promenit ću se. Ali kad tad ću eksplodirati? Ko će da skuplja parčiće? Ti! Pa ti ne možeš da me skupiš ni sastavljenog. Ne kradi mi među vreme. Ono nije naše. Ono je moje. I nije između nas. Ono je između mene i mene. Ne kradi mi među vreme. Bojim se, upašćeš u njega. Ne kradi mi sebe od mene, budalo glupa. Postaćeš među vreme i ostaćeš zauvek sa mnom, ali bez mene.